septembar mesec. Za septembar mesec pravimo veliku feštu koja nema u državi. A to ti je ovako. Povodom 515. godine, kako je Senta dobila status slobodnog kraljevskog grada i u spomen pečurkarima koji su prvi počeli u Jugoslaviji da rade, da proizvode pečurke, pravimo takmičenje u kuvanju gulaša od pečuraka i jela od pečuraka. Jel od šampinjona ili od pečuraka? Od pečuraka, znači... A di će biti onda naleđeno pečurka? A di? Tegaj, ja vidim da svi džuskate uz rock and roll. Da. Ovde se nalazimo, šta je ovo danas, gde se mi nalazimo? Ovo je kej koji je napravila Tereza Marija za vreme stare Austro-Ugarske kraljevine. I ja mislim da je to najlepši kej na celom potezu Tise. A je to u Banatu? Pa sad, Slobodan Milošević nas je ubacio u Banat. Ne, da nije ti se, sve bi to Banat bio. Tako. Znaš kako je, Bog je, kažu, Bog je zato i stvorio ti se. Da bi nas podelio. Da bi odvoji ovaj ostatak sveta od Banata. Ja, samo vi, s nami će mi još jednu krivinu, pa ti pripreko, znaš? Pa će biti vi preko, a mi ćemo... tamo ti su nam. Znaš šta, do Slobodana Miloševića ja sam... Nemoj da diraš to. One žive nam. Čekaj bre da kažem. A čekam, ajde. Ja sam bio građanin Evrope. A od kako je Sloba nas prebacio u Kikinski okrid, ja sam postao lala ili ti tulipan po zapadnom. E, hvala Bogu što sam lala. A nemam šešir u strani. Je, pa kad si se ogrebo kačket koji je. E sad, dobro. Kažete nam, ovo je manifestacija Zlatni tiski cveta, tako? Da. Po čemu je ona drugačija od drugih manifestacija na Tisi? Drugačija je po tome što je prekjuče, nismo imali tu čast da prisustujemo... Tu, unutra, tamo, možda. Da nismo prisustovali cvetanju Tise, kada izlazi tiski cvet koji je jedinstven, u stvari nije jedinstven, još ima na reci Yangtze Yang ta vrsta insekta. I to je stvarno spektakl kad tisa prosveta. I onda smo zbog toga i nazvali ovo takmičenje Zlatni tiski cvet, jer ima u Apatinu zlatni kotlić, zlatni ovaj, zlatni odnes, kod nas je zlatni tiski cvet. E sad, ja moram da vas pitam, evo tu je i naš dobri bata Tomislav, zapravo šampion države, je li tako, u ribljem kotliću? Jugoistočne Evrope, ako ti to nešto znači. A žiri je bio Izraelac, Italijan, Srbin, i još jedan, ne. Italijan... Ti mene, pa čekaj, pa gde da ti zove Italijani? Izraelci riblju čorbu, pa ne mogu da vere. Oni znaju da resu ove... Zato si i pobedio. Da jeli. Da su oni bili... Da jete da pravo. Ma jedi, bre. Možda oni misli da jeo. Pa da, možda jeo. Pa mi smo i ubedili. Možda mislio da jede pancerote. Pa jeste. Dobro, ali ja sad moram da pitam, evo, ceo dan smo ovde i lepo je, zaista, moramo da pohvalimo kako se kaže množina od... Sentendejce. Nije Sentendre, je drugo nešto. Senčani. Sentanci, sentenci. E, sad ne znam kako ovo Čomička... Čekaj, to znači žena je sentencija, jel? Ne znam, sad Čomička kako izmislila, kako će... Žene i sente su veštice. A zašto su veštice? Jer kad tepaš veštoj ženi, kako ćeš drugačije da kažeš? Veštica. Jeste. Jel' tako, Tomo? Jeste. E, prihvatam, ti si stariji od mene 2 godine i ja sam nešto naučio. Znači, senčenke su veštice zato što su vešte žene, a mi senčani volimo da im tepamo. Moje pitanje je sljedeće, evo, kao veliki šampion i veliki takmičar i sudija. Kako ocenjujete kvalitet takmičenja danas ovde u
Senti. Pa pazi ovako, ima ovde dobri takmičara, pa vidi, većinom sad ti ovde, većinom sve poznaješ. Hajde da kažem. Vidiš ti da tu ima iz Topole, iz Gornjeg Brega, i odavde iz Sente, moja malenkost, i da tako da, hajde da kažem, dobri su. Evo sad ću. I moja veličina. I pa ti Senčan, nisi vetica, nisi vetac. Da. I sad ja moram da pitam, otkud rok ovde u Senti? Ceo dan, šta je, počelo da... A evo da sipam, čaj. A, dobro, dobro, pa nek češ. Znaš zašto rok? Zašto? Zato što ja obožavam rok. I sve vreme mi slušamo 50-te, 60-te, 70-te. Znači, to je... Malo disco, vi ste bili najveselija ekipa. Znači, to je muzika moje mladosti, a moj zet je puštao muziku. I moj zet poštuje šta ja volim. Ne volim šljam, Pinkov, i ne volim Pinkovu kulturu koja nam je nametnuta, volim prave stvari. E sad, kažite mi kako ste vi prošli sa čorbom, s obzirom da ste imali nekih problema na početku, da li je na drva, da li na plin, pa ste onda većanjem odlučili da bude na drva. Ja kao organizator nisam mogao da se takmičim, tako da sam za goste, takozvane VIP goste, sam ja kuvao kotlić, ali je činjenica da ja od svoje 13. godine kuvam i gledam da uvek začine koje stavljam u jela, stavljam najkvalitetnije. Tako da sam ja u ovu moju riblju čorbu, žao mi je što niste snimili moju riblju čorbu. A mi smo hteli, ali ste vi sakrivali, zato verovatno... Ne, tamo stoji. Tamo su, mi smo, gde god smo došli, vidi da se nešto krije uvek. Tako da, ja koristim alevu papriku od svetskog prvaka iz Bačkog Monoštora i... To je činjenica najskuplja paprika u državi, ali za takmičenje daje rezultata. Evo samo malo. Dobro Tomo, šta je sad ovo ovde? Ovo je... Bosanac kaže oranija, Bosanac. Dobro. Alala kaže, jedan bagrač riblje čorbe. A, to je riblja i čorba? Jeste, jedna lepa riblja čorba. I velika. I mnogo. A naš narod vole, kad ima mnogo, pa još kad je zabadala. Da. Tako da... Mi smo ispunili sve te parametre, a ja bi još volio kad bi bio Laden Spritzer, ali zabadava, kad bi se flaša uznojila i kaže da je Laden ko taštino srce. Da. Ali eto, to nema. Štete stvar. Inače, ja sam Tomislav Subotički iz Novog Miloševa, baco, i tako da pomognemo ovde našu drugu Goranu i kome god treba sino sam bio da sudimo u Somboru. Juče je u Iđošu, danas u Senti i eto tamo. Pa baš lepo. Pa, dobro. Nadam se da će biti lepo. Ako nas ne budu vijali, ali ne verujem da će. A šta što bi nas vijali? Vijali znači motali, znaš? Aha, dobro. Vijeti znači motati, znaš? Dobro. Ona, pa mi smo spremni da bi živo. E, pa dobro. Ali ja i tvoje dragi nismo baš za beganje. Mi odustajemo ni učinu, jel tako? Vi ćete se predati odmah. Jeste, mi samo pridamo. Dobro, dobro. A kažite vi meni kako vi spremate ovu divnu čorbu? A javde, osnovni recept za riblju čorbu. Da. Je kila i pol, a kila ribe, litra vode i glavica luka. To je start, a ostalo su sve nijanse. Mm-hmm. Znači, to je to. Bagrač ide nekako drugačije. A te nijanse su neke tajne zapravo? Nis, dobra paprika. Aha.
dobra paprika i nema šta drugo, malo soli, malo paprika, malo vina. Dobro. I eto tako. Dobro. I eto, to je to. Lepo, odlično. Hvala Tomo. Jedno. Sada polako se ovaj kulinarski deo manifestacije Zlatni tiski cvet završava. Tu smo sa glavnim krivcem za ovo događanje danas, gospodin Goran Balog. Pa, ja sam već jedno 15 godina u kulinarstvu kao gastronom i Sente sam i rođen u Senti, volim gastronomiju i volim stare običaje. Aj, to je sad povodom cvetanje Tise i onda mi smo napravili jednu tiski cvet, manifestaciju riblje čorbe i ja kao gastronom kažem ajde u Senti da imamo neko udruženje koje da dobijemo i da putujemo negde u inostranstvu i ovde u našoj lepoj domovini da malo učestvujemo na lepim manifestacijama i ja mislim da je ova mala manifestacija prvi put je lepo, uspešno se privodi o kraju. I ja sam zahvalan svim ovim koji su došli i mene podržali u ovoj prvoj manifestaciji, ali još bit će, ovo nije prvi i ni zadnje neće biti, hvala Bogu, ako Bog da da budemo živi i zdravi, još bit će puno manifestacije. I to je sad, ova manifestacija baš za cvetanje Tise, to je jedno prirodni značaj reke Tise, cvetanje i baš u ovo doba se cvetalo, to je bilo program za 3 dana, prvi 2 dana je bilo malo manifestacije, priredbe, muzike. Da. A danas je 3. dan i onda lepo smo proveli, to je bilo 18 kotlića i jako lepe su bile riblje čorbe, stvarno su... Kako ste zadovoljni kvalitetom takmičenja? Kvalitet je bio jako dobar, dobro malo je tu bilo izuzetaka, malo su ljudi na drugi način kuvali, ali kao riblja čorba su bile izvrsne dobre. Kažite mi, lepo je bilo, evo, mi smo ovde ceo dan i zaista je vrlo prijatno ovako i pored Tise i družiti se sa vama Senčanima ili Sentancima ili nekako sad u šali kako se po ovoj novoj nomenklaturi kako vas zovu. Sente je zaista lep grad. Vi ćete sad još jednu manifestaciju imati, jel tako? Pa imat ćemo još dve ili tri manifestacije, zavisi od priliva novaca, koliko ćemo moći da, jer sad sledeći je jula 11. žetvelačke dane, to je 61. žetvelačke dane, to je jako lepa. Dobro, ali to je u Gornjem Bregu. Da. A dobro, to pripada Senti, ali to je u Senti će biti u septembru, najverojatnije 4. septembra. Na godišnjice, ne dana Senta, nego da je Senta dobio status krajevskog grada. Tu će biti kuvanje paprikaša od pečuraka, šampinjona, jer u Senti su potomci u Staroj Jugoslaviji, ovde u Senti su počeli prvo da prave pečurke od šampinjona. I mi smo te pionire sada ih malo posvetimo njima, da onda ćemo za njih napraviti paprikaš od pečuraka. I sledeće je lovački dan, koji će najverojatnije 1 ili 2 dana, ali to će biti velika manifestacija. To se kuva paprikaš od jelena. Kažite mi, ja moram vas pitati sad nešto lično. Vi ste učestvovali u najvećoj pljeskavici, je li tako? Da, najveću pljeskavici, najveću kobasicu smo obarili u Mađarskoj. 300 metara, 150 nešto kilograma kobasice odjednom smo ispekli. I najveću pljeskavicu od 2,5 metara zapremine. Kažite mi, jeste spremali još nešto tako veliko, nešto velelepno? Pa sad... Malo nas je sve ova situacija usporila. Situacija nas je malo bacio u zabora, ali sad... Posle ove pandemije sad počinjem ponovo da malo dođemo sebi, malo ćemo potruditi da što više napravimo veće manifestacije i neke rekorde malo da obaramo, ali
potom to ćemo videti kako. Hvala vam puno, pa nadamo se da ćemo se družiti i dalje i da ćemo dobaramo i da tako kažem, pokažemo svetu da nismo slepo crevo u kulinarstvu, već jedna značajna sila na koju se uvek mora računati. Da, mi smo jako specifičan deo, jer i ovde se radi i od sarme, od pjeskavice, do čirka, od pilećeg paprikaša, od gulaša, od očeg perkelta. To sve tradicionalne mađarske i naše srbijanske kuhinje, to se tu sklapa, jer tu smo mi više narodnosti i to je raznolika kuhinja. I to svi svoje ukuse, svi naše stare običaje unosimo neku hranu i to je daje značaj naše kuhinje, značaj naše gastronomije, jer mi smo i od Mađara uzeli, i od Srba, i od Turaka, i onda i od Nemaca koji su ovde. I to je toliko lepa naša kuhinja, to je fantastično i onda to moramo da održamo naše stare običaje, naše starih predaka. Hvala.